Ja ću reći malo, ajde, kompletnije da uvijem deo prvenstva koji se završi. Kad smo počeli igramo ovu ligu, ja sam rekao da je liga jako kvalitetna i da nema tu ove ekipe koje ove su tako da nekajem slabe. To se obistinilo i danas. Digli smo jedan period dobre igre, zato što smo želeli to i dogovorili se da odigramo maksimalno i odbranimo napad. Međutim, događa se kod njih, to nije prvi put, nego događa se bezbroj puta, da padnu sve i da počnu te individualne igre kao da su otpadičani. Ne krivim samo njih, krivim normalno celu ekipu koja je odigrala tako, počev od, na primjer, krila i pa sve do drugog krila i golmani su branili možda malo dobro, ali to je sve sklop jedna ekipa koja treba da igra i koja treba da odradi onaj deo posla koji je pred njima. Mi smo znali da je ekipa Pančeva dobra ekipa. Iz razgovora sa trenerom iz Bora, on je rekao da je jako solidna ekipa, da je jako dobra ekipa, ali gledajući nas, da su oni igrali nerešeno prvu utakmicu sa ekipom Prokuplja, jer smo mi dobro odigrali sada ovaj utakmicu u Novom Pazaru, računao sam da će one da shvate da moraju da igraju dobro i tako je bilo, atmosfera je bila pozitivna. Međutim, ja kažem, kod devojčica i kod žena je jako teško napraviti jedan ambijenat koji će taj drugo vreme, kod njih je euforija kratka, završi taj deo posla i onda počne iskazivanje, što je kod nas to čini mi se normalno, ali po meni nenormalno, jer na trenzima radimo upravo ono što nam radimo na utakmicu. Sve rade kontra od onoga što radimo na trenzima. Mada se i tad manje okupljujemo, jer su pola na fakultetu, imamo jedan ili dva treninga, ali mi smo članovi super ligi. Nikoga to ne interesuje koliko smo mi na treningu, da li će danas nam nastupi krilo, danas neće ići pet igrača ili tri igrača, mi moramo da branimo ono što smo. To smo članovi super ligi. Ovog puta smo računali na pobedu kao, evo, pobedit ćemo, međutim, bolja ekipa koja je, bez obzira na naše greške, da ne kažem samo 14 šuta sa 6 metara i prodali smo 17 samo slopke u ruke smo im dali, na kraju greške u odbrani, sve je to sklop cele utakmice koja je na kraju pokazala da je ekipa Pančeva bolja od nas. Mojim igračicama zameram to što nisu dali ono što smo radili na 2-3 treninga. Čute one i slušaju, međutim čim počne utakmica, one počnu staru pesmu, nije ovo prva liga i nije 30-40 razlike, osim igračice koje su poluprofesionalke, koje zarađuju dobro, koje imaju svoj trening je po 10 puta nedeljno, mi imamo 1, 2, 3, 4 obavezno, sve ostalo je kod nas amaterizam. Prema tome, dosta je ovako dobro, međutim mogli smo bolje danas, mogli smo bolje u Novoj Pazovi. Tamo se desila sudijska, nije greška, nego sudijsko navijanje, od dva razlike, 51 minutu, pretvorili smo da primimo 15 7 metara, sudije su ga dosudile, ali to je igra, kao i kod nas, igramo dobro 22 minuta, posle padnemo i nema nas nigde. Rezultat toga je možda naša nepripremljenost i neuigranost koja se duže vremena efekti kako je počeo fakultet i od kako su počeli da hvali ove bolesti. Evo danas igrala Svetkovićka, na prošle utakmice nisu išle pet i na tome to je tako. Ja se nadam da je ovo dobar rezultat. Ko ne zna šta je prva B liga ili super liga, to se vidi i na utakmici pokazuje.